Dobar dan. Samo kratko, ja se slažem i podržavam dijagnozu koju su moje kolege ovde izložile i koju ste vi već više manje u različitim oblicima mogli čujete od nas iz opozicije. To je sve više manje zaista tako i to je više manje i vama poznato. S tim što ja imam, kako rekao, jednu malo drugačiju poziciju, ja smatram da bi opozicija, odnosno poslanički klubovi opozicioni trebali takođe da deluju proaktivno i da u svoje ime mi predložimo dijalog i u parlamentu, pored svega ovoga, svih inicijativa koje se pokreću i koje podržavamo. Dakle, podržavamo proteste, podržavamo zahteve koje opozicija iznela na velikom subotnjem protestu, ali ja prosto mislim da bi i opozicija morala, ali za razliku od predsednice parlamenta i parlamentarne većine, da iskreno predloži i pokrene inicijativu da se pokuša normalizovati stanje u parlamentu. Svi se mi slažemo da nije normalno da parlament izgleda ovako kako izgleda, s tim što ja mislim da je bolje da se razgovara i da inicijativa za razgovor nije znak slabosti, nego upravo znak snage i samopouzdanja. Taj stav, očigledno, nije on trenutku većinski i nije prevladao u opozicionim klubovima, ja ću se dalje nastaviti da se zalažem za njega, jer, kažem, bolje se razgovara nego da se ratuje ili tuče, pa posle opet mora da se razgovara. Najkraviji ratovi završavaju nekim mirom i primirjem i dijalogom, a ovo ipak, na sreću, nije još uvek pravi rat i nam se neće ni postati. Lepo je da vlast demonstrira snagu, mada nije lepo da demonstrira na taj način da prisilno ili organizovano na ovaj način dovodi sa stotinama i hiljadama autobusa svoje pristalice, ali ako oni smatraju da je to način na koji će promovisati svoje stavove, to je njihovo pravo. Kao što je opozicija, ja bih rekao, vrlo ubedljivo i suvereno demonstrirala svoju snagu prethodne subote, ovim sjajnim veličanstvenim skupom koji po svaku cenu režim i mediji režimski i funkcioneri najviše državni su pokušali da se zavujišu s ranim i skandaloznim licitiranjem i desetostrukim umanjivanjem broja prisutnih. To nije način na koji se vodi dijalog, niti na koji način se poziva na dijalog i to u istom danu kada je formalno taj dijalog u Skupštini bio zakazan. Dakle, slažem se, završavam time da plašim se da ta namera nije bila dovoljno iskrena, da je bio upućen poziv za dijalog samo da bi se neki način amortizovao ovaj skup subotnji, to je prošle subote koje je opozicija pravila ovde ispred Doma Narodne skupštine, a koliko je bio iskren, o tome su govorile kolege, pokazalo se zato što se nastavilo sa onom praksom, lošom praksom po kojoj opozicija skupštinu i bojkotuje. Dakle, nije sporno da je ta praksa loša, samo mislim da bi mi mogli da, kažem, pokažemo i na taj način svoju odgovornost prema građanima i državi, što bismo mi pokrenuli tu inicijativu. Da li bi ona bila odbijena? Verovatno da, ali kao što rekao, završavam time, spremnost na dijalog nije znak slabosti, nego naprotiv snage, samo što to kod nas izgleda u našem političkom životu se ne shvata lako i još teže prihvata. A razloga za bojkot, ne do kraja ovog saziva, nego rekao bih do kraja skupštine ove, ima i previše. Ali to smo se uverili, to smo demonstrirali, to smo vam pokazali. Ja samo mislim da građani Srbije i oni koji ne prate društvene mreže i nekoliko medija koji će preneti ovu konferenciju i građani Srbije imaju pravo da čuju neki od tih argumenta koje opozicija iznosi u prilog bojkota i skupštine i u prilog protesta i u prilog predloga koje smo uputili vlastima i na koje za sada nema odgovora. Hvala.